Viktorija Viki Mitrović pre 2 meseca ostala je u drugom stanju. Pre samo nedelju dana nastao je opšti haos u Beloj kući kada je saznala da je trudna i kada je to zaista potvrđeno. Desilo se nešto što Srbija ani Balkan nisu videli, a to je lažiranje smrti na nacionalnoj frekvenciji. Viki još uvek nije odlučila da li će zadržati dete, ali je noćas za vreme kratkih reklama sa svojim cimerkama otišla u pušionicu kako bi zapalila i sumirala utiske iz večerašnje emisije u kojoj su se desili mnogi preokreti. Viki je ponosno pokazala svoj trudnički stomak i svi su bili u čudu kako je tako brzo narastao. Neki od komentara su bili da je takav stomak se vidi u 4. mesecu i da se Viki možda samo malo više prejela. Sanja Grujić je kratko prokomentarisala: bit će muško, sigurno, spušten je stomak, ide na dole. Viki se na to samo nasmejala. Šta bi Marko Osmakčić rekao na sve ovo i da li on priželjkuje svog naslednika, ostaje nam da ispratimo.